Dragi prijatelji, večeras ćemo u čudnim pričama obraditi jedan, po meni, veoma čudan događaj koji je maltene decenijama bio predmet pisanja prvo jugoslovenske štampe, a kasnije ove naše srbijanske štampe. I na kraju su te pisanije stvorile jedan zatvorski mit o nepravedno osuđenom čoveku koji eto tako decenijama trune po zatvorskim ćelijama. Ni kriv ni dužan. I svi znamo kolika je moć sudova, a da ne pričamo kolika je moć nekih političara, posebno predsjednika države. I baš na Sretenjski praznik, tadašnji predsjednik države, 2013. godine, dodelio je ukaz o pomilovanjima. Imao je pravo da pomiluje nekoliko ljudi i jedan od tih ukaza, gde je pomilovao čoveka koji je bio osuđen na najstrožu kaznu, odnosno 40 godina zatvora, izazvao je veliku polemiku, opet u štampi, a i na televizijama. Ponovo je počelo da se priča o tom čoveku koji je postao mit i govorilo se da li je on s pravom pušten iz zatvora ili je zapravo učinjena velika nepravda prema žrtvama, odnosno prema porodicama žrtava koje je ovaj čovek unesrećio. A o kome se zapravo radi i ko je zapravo junak legende o nepravedno osuđenom čoveku? Njegovo ime je Vučko Manojlović. Vučko Manojlović je rođen 11. novembra 1945. godine u selu Dobre Vode, opština Bojnik, na Radan planini. Rođen je u porodici jednog heroja iz rata, čoveka koji je nosilac partizanske spomenice i koji je odlikovan ordenom za hrabrost. Njegov otac zvao se Rista, a majka se zvala Ikonija. Posle rata, zaslugama koje je stekao u ratu, otac Rista je dobio razne neke privilegije i, bogami, dobre poslove. Između ostalog, radio je i kao direktor čuvene izdavačke kuće Glasnik u Beogradu. I bio je direktor i legendarnom piscu Dobrici Ćosiću. Sada, po pričanju samog Vučka Manojlovića, njegov otac je puno voleo žene i kaže: imao sam nekoliko maćeha. S obzirom da je rođen kao peto najmlađe dete, ne znam koje je on to maćehe mogao da ima. Pretpostavljam da govori o očevim švalerkama. I najverovatnije da iz tog razloga otac Rista nije vodio svoju porodicu za Beograd. Oni su živeli u selu Dobre Vode kod Bojnika, tamo na Radan planini, a on je pečalbario u Beogradu i imao je svoj stan. U tom stanu je najverovatnije privodio neke drugarice kojima je i bio direktor. I možda je tamo Vučko Manojlović, kada je dolazio sa svojom majkom nenajavljeno za Beograd da bi posetili oca Rista, u tom stanu i zaticao te svoje maćehe, koje je bukvalno nabrajao za Večernje novosti: imao sam jednu, drugu, treću, četvrtu, petu maćehu. I možda je mali Vučko, još kao dete, stalno slušao od svoje majke Ikonije, dok je razgovarala sa svojim prijateljicama, da je njegov otac neveran samo zato što su te žene koje on nalazio tamo gdje je radio po tim firmama krive za ta neverstva, zato što su one lošeg morala i zato što su I pretpostavljam da je Vučko Manojlović još kao dete počeo iz dubina duše da mrzi žene za koje je smatrao da su lošeg morala. On, kako kaže za Večernje novosti: ja sam voleo žene i zato se nikad nisam ženio. Međutim, moram nešto da vam kažem, to su bar psiholozi rekli, konkretno Carl Gustav Jung. On nije izučavao ličnost i profil psihe Vučka Manojlovića, ali je generalno rekao da muškarci koji se ne žene, a puno menjaju žene, imaju kompleks iz detinjstva i oni su veliki ženomrsci. Pretpostavljam da je Vučko Manojlović bio jedan od tih
dečaka, a kasnije i ljudi, koji je smatrao da voli žene, ali ih je menjao samo zato što ih je sve smatrao da su lošeg morala i da nisu dostojne njega kao ličnosti da bi ih on oženio. I mislim da je jedina žena koju je voleo na svetu zapravo njegova majka Ikonija i naravno njegove rođene sestre. Sada, otac Rista je bio veliki junak u Drugom svetskom ratu, a kasnije i društveno-politički radnik. Kada je završio svoju direktorsku karijeru u Beogradu, radio je kao direktor u nekim preduzećima i u Leskovcu. A po penzionisanju vratio se u selo Dobre Vode, kraj Bojnika, odnosno na Radan planini. I tamo je provodio svoje penzionerske dane, ali nažalost njegove supruge Ikonije više nije bilo, jer ona je umrla kada je Vučko Manojlović imao 18 godina. Vučko Manojlović, kao što sam rekao, završio je 8 razreda, a posle toga nije hteo da ide u nikakvu školu. Govorio da će jednog dana izučiti neke zanate i da će biti majstor, a da će preko nekih očevih veza da se zaposli u nekoj firmi i da će tako izdržavati sebe i svoju porodicu, koju je najverovatnije planirao jednog dana da stvori. Međutim, došao je Vučkov odlazak u armiju i po pričanju njegovog brata Vuka, on je u armiji služio u auto jedinici. Vučko Manojlović je 2 godine bio u armiji i po izlasku iz armije ima sve moguće kategorije. Iz vojske izlazi sa 21 godinom i naravno otac Rista ga je uz pomoć svojih nekih partijskih drugova ubacio tada u jednu čuvenu autoprevozničku firmu Jugo Ekspresu. Tu je Vučko Manojlović bio, barem po priči svojih kolega, jedan od boljih vozača. Bio je visok, lep, uvek je bio u čistom odelu, nosio je uvek kravatu. Naravno, tada su svi vozači autobusa obavezno nosili tu uniformu sa kravatama i izgledali su malte ne kao piloti aviona. Mnogi vozači su bili ponosni na taj posao koji su radili, posebno kada dođe neka lepa snajka i kada kaže: majstore, da li bi mogao da staneš tamo mimo stanice jedno 200-300 metara kako ne bi lomila štiklice na novim cipelama. I naravno, vozač autobusa bi stao i tako bi odmah pokretao neki razgovor sa tom lepom damom i tako su se stvarale veze, jer na kraju krajeva voziti autobus u to vreme i biti majstor, pa to je, mislim, generalno bili su čudo od ljudi. Ma kakvi piloti, oni su bili ko astronauti. Ono što je bio Gagarin u Rusiji, to su bili majstori, odnosno vozači autobusa u Srbiji. Jedan od njih je bio i Vučko Manojlović. I vozi on tako za tu firmu i sve je to bilo super. Vozio je, boga mi, pune 3 godine, imao je 25-6 godina i sve je to bilo super i mnogi su pitali Vučka: dobro Vučko, volete žene, jurete žene, zašto se ne ženiš? A on je govorio: ja puno volim žene i zbog toga se ne ženim. Čak je Vučko iznajmio i stan u centru Leskovca i stanovao je preko puta čuvene apoteke koja je radila 24 sata i zvala se 1. maj. Sada, Vučko u tom velikom stanu je smatrao da treba da ima i cimera i imao je cimera koji je, pretpostavljam, isto bio vozač autobusa i on je sa njim onako delio tu kiriju koju je plaćao i sve one obaveze koje je trebao da izmiri. U taj stan je dovodio i devojke sa kojima se zabavljao, puno ih je menjao, čak po njegovom kazivanju i po intervju koji je dao za Večernje novosti, kaže: u jednom periodu sam imao i po 2 devojke od Jedareta. Jednu u Leskovcu, drugu recimo u Nišu ili recimo dole u Bojniku ili u nekom drugom mestu. Sada neko će reći: pa to nije ništa neobično, ima puno takvih momaka koji imaju po 2 devojke od Jedareta. Ali je ovo jako važno
što Vučko priča za kasniji događaj koji će se desiti. On je hteo da kaže koliko su njega zapravo jurile devojke. Ja verujem da jesu. Vozač autobusa lepo izgleda, po onim slikama koje se pokazuju iz tog perioda pristojno je izgledao. Zašto ne bi imao dosta tih avantura sa ženama? Imao ih je. E sada, ta priča, mnogo volim žene, neću da se ženim, puno ih menjam, malo je neobična, ali to sam već objašnjavao. Vučko je smatrao da iz ljubavi prema ženama ne treba da se vezuje za jednu ženu i da treba da ima tako stalno neke veze. E sada, vreme je prolazilo, 78. godina je u pitanju, sve je onako super, svi ga hvale, međutim, kako on kaže, jednom kada se vraćao sa puta za Leskovac, dok je vozio autobus, tu pred samim Leskovcem naišao je na jednu saobraćajnu nezgodu, u kojoj je bio povređen jedan mladić vozač bicikla. Udario ga je neko kolima. I sada tu saobraćajni policajac zaustavio je saobraćaj i čekao je da dođe hitna pomoć kako bi odvezla ovog mladića, jer on nije smeo, kako je govorio, da ga vozi, jer možda je teže povređen, a očekivao je i ekipu za rađenje uviđaja. I šta se sada dešava? Vučko Manojlović izlazi iz autobusa i kaže tom inspektoru, kako ga je on nazvao, zašto ne voziš ovog mladića u hitnu pomoć? I policajac mu je rekao, ajde gledaj svoja posla, treba da odradimo uviđaj, a doći će sada i hitna pomoć. I sada da vam objasnim ovako, vi koji gledate ovu emisiju, a ne znate. Saobraćajni policajac, kada se desi saobraćajna nesreća, može samo da pozove hitnu pomoć. Ne sme ni jednog povređenog da stavi u službeni auto i da ga vozi u bolnicu ili recimo u urgentni centar. Jer ne daj Bože da taj čovek umre u službenom automobilu tog policajca, istog ne bi spasio ni najbolji advokat najteže robije. Bez obzira što je imao možda najbolju nameru da spasi nečiji život. Ono što on sme da uradi, to je da obezbedi samo lice mesta, da pozove hitnu pomoć i da ukaže prvu pomoć, eventualno ako se radi o nekom krvarenju. I zato ljudi koji to ne znaju misle da su policajci bezdušni, u stvari ne. Oni rade svoj posao po pravilu službe. Ali tako naiđe neko kao što je Vučko Manojlović i onda počinje da viče na policajca kako te nije sramota, mladić krvari, on će da umre, a ti sada tu stojiš, pušiš cigaretu i čekaš da dođe hitna pomoć kako bi ga odvezla za Niš ili za Leskovac. I Vučko sada hoće njega da unese u autobus. A onda počinje da vređa tog policajca, umalo se nisu ni pobili, to su znači kazivanja samog Vučka Manojlovića za Večernje novosti. Kaže, ja sam bio spreman da se sa njim potučem. I na kraju, ovaj drugi policajac koji je bio sa tim inspektorom, pretpostavljam komandirom, da ne bi Vučko Manojlović povređenog biciklistu uneo u autobus, jer to je tek ludilo, on je dozvolio da se stavi povređeni na zadnje sedište i rekao je svom komandiru, ajdemo komandire do policijske stanice. A upravo pristigla patrola koja je došla kao ispomoć da radi uviđaj, ona je ostala na samom licu mesta i radila je uviđaj. I Vučko Manojlović kaže da nisam bio ja, oni ne bi odvezli ovog mladića, pa mislim ne bi ga odvezli jer nisu ni smeli, a povezli su ga samo 500 metara i naišla je hitna pomoć. I onda su je oni zaustavili i ljudi iz hitne pomoći su preuzeli povređenu osobu i odvezli su ga na dalje lečenje u Leskovačkoj bolnici. A Vučko je doživeo sebe kao spasioca, kao heroja. I kaže, aplaudirao mi je ceo autobus. To je njegovo kazivanje, a ja mogu samo da kažem svima vama koji gledate ovu emisiju, da je on tada trebao da bude uhapšen
kao neko ko je ometao ovlašćena službena lica u vršenju službene dužnosti. Jer ne daj Bože da je ovaj biciklista imao neku povredu kičme ili vrata, tim prebacivanjem sa mesta gde je povređen u policijski automobil možda bi bili kobni po tog mladića, ali na sreću to nisu bile teške povrede tog tipa, to su bile razderotine, one koje su nastale od dodira kože i asfalta, tako da nije bilo nikakvih ozbiljnih povreda za ovog momka, jer samo posle ukazane pomoći u Leskovačkoj bolnici od strane lekara hitne pomoći, on je pušten na kućno lečenje. Eto kako je frku napravio Vučko Manojlović tada. I još šta je čuo kada je ulazio u autobus? On je čuo navodno da mu je taj komandir milicije rekao: zapamtit ćeš ti mene, mladiću. E sada, da li je on to uobrazio da je čuo, da li mu je to stvarno rekao taj komandir saobraćajne milicije, ja to sada ne znam, ali ono što znam, prošlo je još 2 meseca od tog događaja. Vučko Manojlović i dalje vozi svoj autobus, živi u svom stanu sa cimerom i jednog dana kada se vratio sa nekog puta, on je sreo svog druga Žiku Miloševića iz sela Gradišnica kod Leskovca i znao je on dobro tog Žiku Miloševića kao problematičnog momka, da je znao često da se potuče po kafanama, a važio je i za neko koji je često menjao žene. Znači bio je mangup. I šta se dešava? Taj Žika Milošević kada je sreo Vučka Manojlovića jednog septembarskog dana te 1978. godine, predložio je Vučku da dovede jednu svoju prijateljicu koju je upoznao, kako je on rekao, na gradskoj pijaci, da je dovede u stan Vučka Manojlovića i da tamo piju kafu i da se malo onako zabavljaju. I ovaj kaže: u redu, važi, nema problema. Vučko je još nešto trebao da završi tamo u firmi, odnosno na autobuskoj stanici, i kada je sve završio šta treba, on dolazi u svoj stan i po njegovim rečima tamo zatiče Žiku, njegova 2 druga i jednu devojku u jednom veoma složenom izdanju, odnosno zatiče ih na gomili. E sada, šta se tačno desilo i kako je došlo do toga da je Vučko, koji po njegovom kazivanju nije ništa radio u toj priči, sem što je insistirao da se taj cirkus što pre završi i da odu iz njegovog stana, kako je došlo do toga da je on zapravo postao glavna žrtva cele priče, ja to ne znam, ali znam šta je ta ista devojka izjavila pred sudom i u policiji. Tu devojku ćemo inače zvati MM, kako bismo zaštitili njen pravi identitet, jer ona je sada udata gospođa, ima i decu i nećemo je kompromitovati. MM kaže da je ona na prevaru dovedena u stan Vučka Manojlovića i da su tu u tom stanu njoj naredili da se ona skine i da je tu bio od samog početka prisutan i Vučko i da su se oni nad njom iživljavali. I kako je ona kasnije izjavila, ona je bila nevina i ona je tamo iz okoline Leskovca, iz jednog udaljenog sela, da nije imala iskustva sa muškarcima i poverovala je Žiki zato što je on bio lepuškast i bio je onako veoma rečit, znao je da zavede ženu. Ne mu je ona poverovala da je on slobodan, da ima svoj stan i da odu do njegovog stana kako bi se mazili. U tom trenutku to se dopalo toj curi i ona kaže: ja sam došla u stan kako bi se ljubila sa Žikom, međutim došlo je do toga da sam ja tamo bila silovana od strane 4 muškaraca. I posle toga nju je navodno iz stana, po njenoj priči, izbacio lično Vučko Manojlović i rekao je: gubi se. E sada, najverovatnije da se za ovu priču ne bi ni saznalo. Međutim,
jedan od učesnika tog ružičastog baleta je primetio da mu u novčaniku fali 15.000 dinara, starih. A to je bilo kao da kupite recimo boks neke domaće cigarete, recimo Drine ili Morave. I sada boks cigareta, ajde da kažemo, može da vredi otprilike kao sada u ovom iznosu par hiljada dinara. To i nije neki novac da bi se digla velika frka. Ali za ovog čoveka to je najverovatnije bilo nešto najstrašnije na svetu i zamislite šta radi ludak. Odlazi u policijsku stanicu i prijavljuje krađu. Da mu je neko u stanu Vučka Manojlovića ukrao 15.000 starih dinara. I da su bili prisutni Vučko Manojlović, Pera Žika Mika i ostali. Sve ih je naveo i rekao je da je bila prisutna i MM. I pozornik koji je dobio zadatak od komandira da ih sve privede, on je seo u fiću i krenuo je redom i sve ih je pronašao, pokupio i doveo u policijsku stanicu. I šta se sad tamo dešava? Ona devojka koja je bila tu, privedena, i koja je isto bila osumnjičena da je jedna možda od onih koja je ukrala zapravo novac, ona daje sledeću izjavu komandiru milicije koji uzima izjavu. I to je ni manje ni više nego onaj komandir milicije koji je radio uviđaj one saobraćajne nesreće od pre 2 meseca, koju je spomenuo Vučko Manojlović, a ja sam vam je ispričao. I ja čisto sumnjam da je bio u pitanju isti inspektor, jer koliko znam, saobraćajni komandiri ne uzimaju izjave ovakvog tipa kada je prijava krađe. To ne rade saobraćajni policajci, oni se isključivo drže saobraćaja. Ali ajde, neka bude da je i on uzimao izjavu. I šta mu je ova devojka MM izjavila? Ona je rekla: da, bila sam u tom stanu iznad apoteke 1. maj i tamo su me svi silovali. Sada kada se čulo tamo su me svi silovali, pa ko te je silovao? Pa silovao me taj, ali najgrublji je bio Vučko, koji je nadamnom izvršio i sodomiju, odnosno protivprirodni blud. I ispričala je do detalja šta je sve bilo. I odmah je poslata kod lekara na ginekologiju i tamo je lekar utvrdio da je ona te večeri deflorisana, odnosno da je izgubila nevinost i da je imala grube povrede unutrašnjeg tkiva koje ukazuju na silovanje. Takođe je imala povrede i u analnom otvoru, što ukazuje na protivprirodni blud. I sve je to ušlo u zapisnik policijski. I naravno, od strane komandira svima je određeno policijsko zadržavanje po tadašnjem zakonu od 72 sata. To je bilo u septembru mesecu 78. godine. A posle toga su predati istražnom sudiji. Istražni sudija je obavio razgovor sa njima. Vučko je ovu izjavu, kao i svi ostali koji su optuženi u ovom slučaju, dao Bratislavu Gavriloviću, koji je tada bio istražni sudija i koji je od reči do reči sve stavio u zapisnik. I na osnovu tih izjava koje je uzeo od optuženih, on je zaključio da su svi krivi, odredio im je pritvor do 30 dana i slučaj je predao tužiocu Dragomiru Krstiću, koji podiže optužnicu i pokreće postupak protiv okrivljenih. Naravno, te 1978. godine krenulo je i suđenje protiv ove grupe silovatelja i sudija u ovom postupku bio je sudija Mladen Janković. I šta se sada desilo? Na tom suđenju Vučko Manojlović dobio je 5 godina zatvora, a ostali učesnici ovog silovanja dobili su od 1,5 godine do 2 godine zatvora. Žika Milošević je konkretno dobio 1,5 dana zatvora. I svi su se našli na izdržavanju ove zatvorske kazne u KPZ Niš. Sada, kada je tamo došao Vučko Manojlović, on je odmah počeo da priča kako je njemu sve to namestio onaj inspektor iz policije, da on nije izvršio silovanje, govorio je kako je ova devojka živela sa nekim
starijim ljudima, da je maltene volela da se slobodno ponaša za ono vreme, a i za ovo, kako kaže, da se maltene bavila prostitucijom, da uopšte nije bila nevina, kako je to kasnije utvrdio lekar, da je živela raskalašnim životom i da je volela sve da radi, samo ne da radi poljoprivredu u svom selu iz koga je pobegla. I da je jedva čekala da utrči u kabinu nekog kamiona ili da zavede nekog vozača autobusa. Međutim, presuda je presuda, ljudi u KPZ-u veruju presudi, a ne onim pričama koje pričaju zatvorenici. Jer zatvorenici svašta pričaju i u zatvoru maltene da ne postoji ni jedan čovek koji je izvršio neko krivično delo. Tamo su svi nevini i osuđeni su onako na pravdi Boga. Niko tamo ništa nije uradio, pa ni Vučko Manojlović. On je 5 godina pričao kako je nevin i kako mu je namešteno sve zbog one svađe oko saobraćajne nesreće. I onda je on patio zbog toga, kukao, rekao je čak i svome ocu Risti da ne dolazi kod njega u posetu, da ne pokreće svoje neke partijske linije, jer eto, on je sada osramoćen i na pravdi Boga optužen, ni kriv ni dužan. Verovali su mu to i njegovi najbliži, znači braća, a i sestre. Svi su rekli, evo naš jadni najmlađi brat Vučko, na pravdi Boga robija sada 5 godina zatvora. I sada u tom zatvoru tamo, eto, to je bilo i tada u tom periodu 70. godina, a tako je i sada, kada dođu ti silovatelji i napasnici koji zloupotrebljavaju čak i decu, odnosno pedofili, prema njima se ponašaju kao prema nekim bolesnim osobama i maltene im daju neka radna mesta u zatvoru, kao da nisu ništa uradili, kao da su zaista tu na pravdi Boga došli. Tako se ponašaju prema svim silovateljima. Čuvaju ih od drugih zatvorenika, da ih ovi ne bi seksualno zlostavljali i svašta nešto. A Vučko Manojlović je dobio i radno mesto u tom zatvoru. I to ne bilo koje radno mesto, nego dobio je radno mesto da vozi zatvorski autobus. I sada, kada idu oni osuđenici na neka suđenja, kada su lakša dela u pitanju, onda ih Vučko uz pomoć jednog stražara iz zatvora vozi do određenog zatvora ili do određenog suda, recimo Leskovac ili recimo Zaječar. I šta se sada dešava? Prilikom jednog takvog odlaska na suđenje odvezao je grupu zatvorenika sa čuvarem i tamo je i susreo sudiju Mladena Jankovića. I Mladen Janković, kada ga je video, rekao je: o, druže, ti baš napreduješ u resocijalizaciji, vidim voziš autobus, evo ti ruka, svaka čast. Međutim, Vučko po sopstvenoj izjavi tvrdi da je on odbio da pruži ruku i rekao mu je u lice: ti si me na pravdi Boga osudio, sram te bilo, ja nevin robijam sada zbog tebe i tražit ću ponavljanje postupka kada budem izašao iz zatvora. Sudija Mladen mu je tada navodno uzvratio: ništa ja nisam tebe na pravdi Boga osudio, ja sam samo postupio po onome što je istražni sudija napisao i što je tužilaštvo tražilo. Tako da ja apsolutno sa te strane sam čist. Da nisi priznao Bratislavu Gavriloviću da si to uradio, ne bi ni tužilac podneo optužnicu protiv tebe i ti ne bi bio uopšte na nikakvom suđenju kod mene. I prema tome, žali se ti nekom drugom, a ne meni. Sada, da li je on to stvarno tako rekao ili je to posle izmišljao novinarima Večernjih novosti, ja stvarno ne znam, ali znam da sada tako neki zatvorenik da postupi prema nekom iz suda, posebno prema sudiji u postupku, da bi u roku od odma izgubio sve beneficije koje ima u KPZ-u i bio bi iz otvorenog dela prebačen u zatvoreni deo. Tada, krajem 70. i početkom 80. godina, za koje ja mislim da je disciplina bila mnogo stroža i opasnija, da je neko imao hrabrosti to da kaže, a faktički je slobodnjak u zatvoru,
da kaže tako nešto sudiji u tom periodu, to je automatski vraćanje u zatvoreni deo. To je gore od istražnog zatvora, gore od pakla za one koji robijaju zbog silovanja. Tamo bi ti ponosni ljudi koji za sebe tvrde kako su časni i pošteni, a eto robijaju zbog silovanja, bili devojke nekim pravim kriminalcima. I sada može da priča Vučko koliko god hoće da je on na pravdi Boga osuđen, to između ostalog pričaju svi, pogotovo silovatelji. Uvek oni kažu, ona je kriva što je silovana i što je bila na tom mestu. Imala je previše kratku suknju, smešila mi se, namigivala mi je. A zbog takvih žena moja majka je patila, jer je moj otac stalno bio zavođen od takvih raspikuća. I ova je bila takva i još gora. Ko zna koliko je ona kuća rasturila. I umjesto da meni sud kaže hvala ti što si kaznio tu vešticu, ja bespravno zbog nje robijam na pravdi Boga, jer mi je to sve namestio neki inspektor policije. Kao da to tek tako može da se namesti. Zašto bi jednom vozaču autobusa, koga jure sve devojke, neko nameštao silovanje? Ako stvarno nije uradio silovanje. Ili bar da pokuša da uradi silovanje pre toga. Sada, opet moram da kažem, pričamo o 70. godinama. Tada je bilo jako teško da se nađe neka devojka koja kaže, eto, silovana sam. Ni ova devojka MM ne bi rekla da je silovana, da nije privedena zbog krađe od 15.000 starih dinara. Jer je tada bilo veoma velika sramota da neka devojka kaže silovana sam. I da se to čuje. Bila bi odbačena od društva. Ne bi mogla da se uda. Morala bi da ide u neki veliki grad, kao što je i ova MM otišla posle u jedan veliki grad u kome se udala i zasnovala svoju porodicu. Mada, traume koje je doživela tada u stanu iznad apoteke 1. maj nosit će do kraja života. Ali da se vratimo na Vučka Manojlovića. Vučko Manojlović je 5 godina odrobio za ovo silovanje i nije ga zaboravio. Po izlasku iz zatvora 83. godine on je odmah otišao u selo Gradišnica kako bi potražio Žiku Miloševića, mladića koji je odrobio 1,5 godine za isto silovanje, i kada je došao tamo, prvo što je zatekao, video je da Žika Milošević živi kao bekrija kako ga je i znao. Dolazi u kuću, tamo je bio Žika, onako upravo došao iz neke kafane i servirala mu je ručak njegova supruga koju je tek oženio i koja se zvala Vladica. Vladica je imala 25 godina. Bila je prelepa. I tu je sada onako Vučko kada je došao, Žiko, imaš novu devojku? Kaže, ne, to mi nije devojka, to mi je, evo, 4. žena. I to je rekao tako pred Vladicom, a na kraju krajeva i Vladica je znala da njen suprug Žika je bio nekoliko puta pre toga oženjen i da je i robijao 1,5 dana zbog jednog silovanja. Upravo zbog silovanja zbog koga je i došao Vučko Manojlović sada u njegovu kuću. I tu, pred suprugom i pred Žikinom majkom Vericom, Vučko pokušava da nagovori Žiku da zajedno pokrenu ponovni postupak kako bi dobili sudsku rehabilitaciju i da ih proglase nevinim za ono što su bili osuđeni 78. godine. I Žika mu je tada tu onako pijan rekao, ma daj bre čoveče, da li si normalan? Ako to budemo uradili, onda je država dužna da nam isplati odštetu. A koliko ja znam i koliko sam upoznao tamo zatvorenike i ovako kasnije kroz život, družeći se često sa njima, niko od države nije dobio ni jedan jedini dinar. Možemo samo da se zamerimo ponovo sudijama i policiji i da nas pohapse zbog nekih tamo gluposti koje su apsolutno beznačajne. I tada, pred
suprugom Vladicom i pred majkom Vericom, Žika je rekao: dobro, ajde, čućemo se za neko vreme, dođi ti za par meseci, pa ćemo razgovarati u vezi te priče. Vučko je rekao: dobro, nema problema, doći ću ja za par meseci, ti razmisli, ja ću naći nekog dobrog advokata i pronašao sam i onu devojku koja je spremna da kaže kako nije silovana, nego da je dobrovoljno imala odnos sa nama. I posle toga Vučko je izašao i onako sa vrata samo dobacio pripitom Žiki: ja sada živim i stanujem u Nišu. A onda je Žikina majka Verica izašla i ispratila je Vučka do njegovog automobila. On je po izlasku iz zatvora kupio neku fiću i isti je bio na niškim tablicama. I iz toga je Verica zaključila da Vučko najverovatnije živi u Nišu. I onda je Vučko upalio taj auto i otišao je svojim putem. I kako se kasnije ispostavilo, zaista Vučko Manojlović je tada stanovao u Nišu. Smatrao je da će u velikom gradu pronaći lakše posao, da ga tamo niko neće prepoznati, da niko neće govoriti o njemu da je on bio silovatelj i svašta nešto. Međutim, šta se dešava? Najverovatnije da Vučko nije ni tražio posao. Da ga je tražio, sigurno bi ga pronašao, jer bio je dobar vozač. Tada su se gradili autoputevi, mostovi. Vozači su bili traženi kao piloti, maltene. I on bi mogao da vozi kamion u bilo kojoj firmi da je hteo. Jer pre svega on nije robijao zbog nekog kriminala u smislu da je pljačkao banke, da je pucao na nekog. Nije on izbačen iz firme zato što je krao novac od prodatih autobuskih karata. On je robijao zbog silovanja. I to nema veze sa privrednim kriminalom, niti sa bilo kakvim drugim kriminalom. I on bi radio kao vozač autobusa, odnosno kamiona, u bilo kojoj građevinskoj firmi. Jer ako je u zatvoru mogao da vozi zatvorski autobus, zašto ne bi vozio kamion u nekoj firmi koja se bavi, recimo, asfaltiranjem puteva? I da priča tamo ljudima: jesam bio u zatvoru, namestili su mi neko silovanje, ja to nisam uradio. Mada ga to niko ne bi ni pitao. Nego radi se o sledećem: najverovatnije da Vučko Manojlović nije ni tražio posao. Bez obzira što on kaže: eto, išao sam i za Beograd, išao sam i za Zagreb, išao sam i za Ljubljanu. To nije tačno. On po izlasku iz zatvora odmah smišlja način kako da se osveti. I ova poseta o kojoj smo pričali kada je došao kod Žike, dešava se negde sredinom decembra 1984. godine. I posle 2 nedelje od ove posete koju je uradio Vučko Manojlović svome ortaku, Žiki Miloševiću, svi se spremaju za doček nove 1985. godine. Spremaju se sudije i policajci i radnici i ljudi koji žive po selima, spremaju se svi. I deca, svi su srećni, dolazi nova godina. Međutim, ne baš svi. Vučko Manojlović se nije spremao ni za kakvo slavlje. On je svog fiću pripremio za jedan specijalni zadatak, a taj zadatak se zove osveta. On je od njega napravio jednu autobombu. Tako što je na zadnje sedište tog automobila stavio 2 velika kanistera od po 50 litara benzina. A pored sebe, na sedište suvozača, stavio je svežanj od pola kilograma dinamita, odnosno 5 štapina dinamita. Takođe je poneo jednu veliku mačetu, koja je zapravo bila jedna stara prerađena turska sablja, veoma oštra, a za pojas je stavio pištolj. Krenuo je iz Niša za Leskovac, ali ne na doček nove godine, već je krenuo u osvetu. Poneo je i spisak od 20 ljudi koje je planirao da ubije. I prvo šta je uradio, dolazi u selo svoga prijatelja Žike Miloševića.
Dolazi ispred njegove kuće oko 22 sata 29. decembra. Ulazi u kuću, traži Žiku, Žike nema, tu su Vladica i Žikina majka Verica. Pita gdje je Žika, one kažu da je izašao sa društvom u kafanu. Kada će doći, ne znamo. Ponudile su ga da sedne i da popije čašu rakije. On je prvo seo, rekao je sačekat ću ga, a onda je odjedared skočio pokazivanju Vladice i izvadio je onu mačetu i počeo je da maše njome po kući i rekao je, znate šta, ja sam došao do zaključka da treba vašem Žiki odseći glavu. On me je teretio pred sudom i zbog njega sam nevin robijao. A onda je ustala majka Verica i rekla je, sine Vučko, smiri se, pa vi ste drugovi. I pružila je ruku ka njemu, onako mahinalno. A šta radi Vučko? On je tom mačetom udara po ruci i ona počinje obilno da krvari. Vrisnula je žena i odmah je uzela tamo neku krpu sa stola i obmotala je onu ruku kako bi zaustavila krvarenje. Počela je da jauče i da plače. A šta radi tada Vučko? Pokazivanju Vladice. Odlazi do ulaznih vrata i zaključava ista. A Vladica koristi taj trenutak i zaključava vrata od kuhinje. I Vučko ostaje sada u hodniku. Međutim, samo posle 2 minuta on je ta vrata razvalio i upao je unutra, držeći u desnoj ruci onu mačetu, odnosno onu staru sablju, a u levoj ruci je držao pištolj. I rekao je, dobro, šta hoćete sada? Da vas pokoljem kao piliće. Jadne žene su počele da plaču, da ga preklinju i da ga mole da to ne radi. Vladica je bila preplašena, slušala je majku Vericu, a Verica je na sve moguće načine pokušavala da urazumi Vučka. Rekla je, nemoj sine tako, ti si u kući svoga druga. Mi te doživljavamo kao prijatelja ove kuće. Nemoj da praviš od sebe zlotvora i neprijatelja ove kuće. Još uvek si mlad, dobit ćeš veliki zatvor ako nekoga povrediš i ubiješ. Idi zdravim Bogom, nećemo nikome spominjati da si nas povredio i napao. A šta radi tada Vučko? On gura nesretnu ženu koja pada na krevet, a onda je udara pesnicom po glavi i vadi iz neke svoje torbe, to je neki ranac koji je nosio sa sobom, vadi lepljivu traku i obmotava nesretnoj ženi oko noge i naređuje Vladici, tako što je uperio pištolj u nju, da ona nastavi oblepljivanje nogu svoje svekrve, a kasnije da joj oblepi tu traku i oko ruku, kako ne bi mogla da ustane. A Vučko tada na komad vate sipa neku tečnost i stavlja nesretnoj ženi ispod nosa. Međutim, to nije uspelo da onesvesti Vericu i šta radi sada Vučko? Vadi iz one svoje torbe špric sa iglom i daje injekciju u nogu nesretnoj ženi. Ova žena je odmah zaspala. Kako je rekla Vladica, mrtvačkim snom. A onda je uperio ponovo pištolj u Vladicu i rekao je da ispruži ruke. Uzeo je onaj kotur lepljive trake i oblepio joj je ruke. I tada joj je rekao, sada ideš sa mnom za Leskovac. Idemo tamo da poubijemo neke ljude. Na kraju cele akcije i ti ćeš biti ubijena sa mnom. Letimo svi u vazduh. I Vladica je počela da plače, kaže, šta sam ja tebi zgrešila, šta sam ja kriva? Ako ti je kriv nešto moj suprug Žika, idi traži njega po kafanama i ubij njega. Ja sam apsolutno nevina u ovoj priči. I onda je Vučko navodno njoj rekao, upravo zato što si nevina u ovoj priči, treba da padne i nevina krv. Ti si lepa, mlada i zbog tebe će neko puno plakati. A ako želiš da ne budeš prva
koja će poginuti u večerašnjoj akciji, onda me moraš slušati. A sada tim zavezanim rukama uzmi ovu torbu, idemo do mog automobila jer ja moram da nosim druge stvari. I izašli su u ledenu noć. Dok su koračali, ispod njih je pucao smrznuti led i ono smrznuto granje koje je bilo po dvorištu. Oni odlaze do Vučkovog automobila, do Fiće, koji je bio parkiran ispred kapije. Vladica seda na mesto suvozača, Vučko uzima onaj svežeg dinamita i kaže ovo će večeras da presudi mnogima. Upalio je Fiću i krenuli su put Leskovca. Tih 15 kilometara, boga mi, dosta su putovali. Da li se tu dešavalo nešto do samog dolaska u Leskovac, to Vladica nikada nije spomenula, ni na sudu, niti bilo gde, zato nećemo pričati o nikakvim pretpostavkama, govorimo samo da su dosta dugo putovali. I došli su 1 sat posle ponoći u centar Leskovca i to ispred zgrade gdje su stanovali po Vučkovom saznanju ljudi koji su učestvovali u njegovom sudskom procesu za silovanje. Tačnije, znao je da u toj zgradi stanuju Bratislav Gavrilović, istražni sudija koji je bio u procesu zbog silovanja, i da je u istoj zgradi stanovao i tužilac Dragomir Krstić. Vučko parkira Fiću na parkingu, izlazi sa Vladicom, preti joj pištoljem kako će pucati u njena leđa, odnosno u bubrege, ako bilo šta pokuša. Kaže, slušaj me i samo nosi torbu. Idemo sada prvo do tužioca Krstića. I zaista, oni prvo odlaze ispred stana tužioca Krstića, koji se nalazi u zgradi Ilije Strele u Leskovcu. Dolaze u 1 sat posle ponoći i zvone. I šta se dešava u stanu Krstićevih? Oni tog dana su razgovarali sa Krstićevom rođakom iz Novog Sada, koja se dogovorila sa Dragomirovom suprugom Obrenijom da zajedno čekaju Novu godinu u Leskovcu. I rekla je, krećemo zadnjim autobusom iz Novog Sada za Leskovac. I porodica Krstić očekuje goste iz Novog Sada kako bi čekali Novu godinu. I čim su čuli zvono, bez pitanja koje, otkucavaju vrata. Tužilac Krstić viče, dobrodošli, dragi gosti. Njegov stariji sin izlazi i pruža ruke da bi dočekao rođake. I na opšte iznenađenje tužioca Krstića, a i njegovog starijeg sina, ispred njih se ukazuju 2 nepoznate osobe. I Krstić kaže, drugovi, da nije neka greška. Vučko Manojlović kaže, ne, nije greška. Ovo je nešto što sam čekao 5 godina. Ovu posetu planiram 5 godina. I s obzirom da Krstićeva supruga Obrenija je bila u sobi, spremna da krene u zagrljaj gostima iz Novog Sada, ona je lepo čula kada je Vučko Manojlović rekao, ovu posetu sam planirao 5 godina. I šta radi Vučko? On je tada rukom na silu gurnuo Vladicu, koja je prosto uletela u stan Krstićevih. A onda ulazi i Vučko za Vladicom, tu u hodniku nastaje gužva. Tužilac Krstić kaže, izvinite, ko ste vi? A onda Vučko skida svoj kačket i onako imao je već veliku kosu, imao je i bradu koja nije bila obrijana možda 2 nedelje. Ti kaže, zar me ne prepoznaješ, Krstiću, zbog tebe sam robijao 5 godina. I onda uzima onu mačetu i stavlja mu ispod grla. Tako bar kaže Krstićeva supruga Obrenija. A onda Vučko Manojlović kaže, došlo je vreme za naplatu. I sada sam došao da vas sve sakupim kako biste se pokajali za ono što ste mi uradili. I ako želiš da ne pokidam glave kao pilićima i tvojoj ženi, a i deci, morat ćeš da me slušaš. I tužilac Krstić, onako, pošto je iz iskustva znao kakve su ubice kada podivljaju,
on je u očima Vučka Manojlovića video smrt. Okrenuo se prema supruzi i rekao je: Obrenija, nemoj ništa preduzimati, uzmi decu i idi tamo u drugu sobu. A Krstić pokušava da uzme beretku kako bi krenuo sa kapom napolje, pošto je hladno, jer video je da Vučko sprema neki put sa njim, da idu negde. Vučko viče na njega: ostavi kapu, i zamahuje sabljom i udara ga po ruci. I tužilac Krstić počinje obilno da krvari. On za jednu noć 2 osobe je isekao tom mačetom. Kasnije izjavljuje kako su se oni svi slučajno uhvatili za istu i da su sami sebe povredili. Prosto da čovek ne poveruje. A onda Vučko Manojlović naređuje da krenu odmah iz stana, nije dozvolio Krstiću ni da se obuje. Krenuo je bos i rekao mu je: idemo sada u posetu tvom kolegi Bratislavu Gavriloviću. I dok je izlazio iz stana, on je kabal od telefona presekao onom mačetom. Zaključava stan i silaze sprat niže. Vladica, tužilac Krstić i Vučko Manojlović dolaze ispred stana Bratislava Gavrilovića, istražnog sudije, i zvone. Zvonili su više puta, a onda su čuli glas Bratislava Gavrilovića koji je pitao ko je u ovo doba noći. I onda je Krstić rekao: ovde sam, Bratislave, ja, tvoj kolega, otvori vrata. Što je sudija i uradio. Otvorio je vrata, pomerio se i pustio je ljude da uđu u hodnik njegovog stana. Na pitanje kojim dobrom ljudi, Vučko Manojlović je rekao: nije dobro. I kako je kasnije Bratislav Gavrilović izjavio, kaže: ja sam mislio da je tužilac Krstić doveo neki mladi par koji se posvađao tu u zgradi, da su najverovatnije došli kod nekog u goste zbog novogodišnjih praznika i da sada ih je Krstić kod mene doveo na neko pomirenje, pošto sam ja predsjednik kućnog saveta. I da se ne bi sada zvala milicija i da to ne ide na sud, da pomirim 2 mladih. I već sam se pripremio za tu radnju. Čuo sam svoju suprugu koja se probudila i izašla je iz spavaće sobe. Ja sam joj rekao: draga, ne brini, ovde je Krstić sa 2 mladih koje najverovatnije treba da pomirim zbog neke svađe. I šta se sada dešava? Vučko Manojlović vadi onu mačetu i stavlja je na grudi sudije Gavrilovića i kaže: ulazi unutra. I ušli su u dnevni boravak. Onda mu je naredio da sedne, što je Bratislav Gavrilović uradio, jer video je da sada stvar izmiče kontroli. Video je da Vučko Manojlović ima i pištolj koji je na kraju krajeva i izvadio i držao ga je u levoj ruci. U tom trenutku je u dnevni boravak ušla supruga Gavrilovića kao i njegove 2 ćerke. I sada, šta se dešava? Vučko Manojlović kaže: ohoho, bit će ovde krvi do kolena, samo ako se ja ne budem slušao. Svi su bili zaprepašćeni i Bratislav Gavrilović onda kaže: da li neko hoće da mi objasni o čemu se ovde radi? Ko ste vi i kojim dobrom ste u ovoj kući? Tada, posle tih reči, Vučko mu kaže: dobro, za ti mene stvarno ne prepoznaješ? Kaže: ne. Okreće se prema Krstiću i onda mu isti kaže: Bratislave, to je Vučko Manojlović, čovek koga smo sudili pre 5 godina zbog silovanja. I onda se setio Gavrilović, pogledao je u Vučka i rekao je: dobro, i sada Vučko Manojlović se ražestio, kaže: šta i? Osudili ste me na pravdi Boga. Ti si jedan veoma bezobrazan i korumpiran čovek. I onda se Bratislav Gavrilović iznervirao i rekao je: slušaj ti, Barabo, nemoj da me zoveš korumpiranim i nepoštenim čovekom, jer ja to nisam. Ako si došao sa namerom da me ubiješ, ubij me, ali da znaš da nisam kukavica i da nisam korumpiran čovek. I na kraju krajeva dobro se sećam tvog suđenja, ja sam sve uneo u zapisnik od slova do slova,
ono što si ti lično izgovorio. Da li je to tačno ili nije? Da li sam dodao jedno slovo koje ti nisi izgovorio? Sram te bilo. Došao si ovde da plašiš moju ženu i decu i vodiš ovu jadnu devojku sa tobom i ne znam šta ti je zapravo i ne znam šta hoćete od mene. Ako ste naumili da me ubijete, ubijte me, ali nisam kriv ni za šta. I posle toga umešala se i Gavrilovićeva supruga i kaže, mogu li da dam jedan predlog? Ajde da saslušamo mladića zbog čega je došao. Sve sa namerom kako bi ga odobrovoljila. I dok vi pričate šta zapravo on želi, ja ću svima da skuvam kafu. Međutim, Vučko kaže, to ne dolazi u obzir. Nema nikakve kafe. Ja samo hoću da kažem da sam eto došao da isteram svoju pravdu. A onda se ponovo meša Gavrilović, okreće se svojoj supruzi i kaže, eto, tvoj Crnogorac je došao da nas sve ovde pokolje. Supruga Gavrilovića, da bi spustila što više tenziju, počinje da recituje neke stihove iz Gorskog vijenca, što se dopalo i Vučku Manojloviću. U tom trenutku su svi pomislili da će se to završiti tom svađom ludačkom koja je trajala do tada, 2 sata je posle ponoći, i da će posle toga isti napustiti njihovu prostoriju jer je najzad shvatio da je na pogrešnom putu. U jednom trenutku Bratislav Gavrilović mu i kaže, mladiću, šta god da si naumio, ja ti obećavam da o ovoj poseti niko neće znati ni reči, posebno ne milicija. Izađi iz mog stana i ostavi Krstića ovde kod mene. A sve ostalo će se rešiti na jedan civilizovani način. Dođi sa nekim čovekom koji se razume u prava, nađi nekog advokata i vidjet ćemo šta možemo da uradimo za tebe. Ja ću te usmeriti gde treba i na koja vrata da zakucaš, kako bi isterao neku svoju pravdu ako smatraš da si oštećen. Ali, što se mene tiče, ja sam ispravan i pred sudom, i pred Bogom, i pred tobom. I ne bojim se ničega. I sada, kako kaže kasnije Gavrilović, on je računao, pošto je eto došao sa Krstićem, bio je i kod njega, sigurno je sada Krstićeva žena već obavestila policiju i policija hita ka zgradi. Treba što više zadržati Vučka Manojlovića u stanu kako bi došla interventna policija i uhapsila istog na delu, kao i devojku koja je sa njim. Jer sve do tada Gavrilović misli da je i Vladica u nekom suludom planu Vučka Manojlovića, odnosno da učestvuje sa njim kao saučesnik u celoj priči. Međutim, tada Vučko Manojlović izdaje naređenja da svi izađu iz zgrade, pa se onda predomislio i rekao je, ne, žena i deca neka ostanu, ali ako želiš da budu živi, moraš da slušaš moja naređenja. Uzima ponovo onu sablju, seče kabal od telefona, naređuje ženi da nikako ne sme da obavesti policiju da je on bio tu, a Bratislav Gavrilović sa Krstićem i sa Vladicom i s njim mora da ode da posete jednog zajedničkog prijatelja koji se zove Mladen Janković. Zapravo sudiju koji je vodio ovaj postupak i koji je doneo presudu na osnovu svega onoga što je prikupljeno u istražnim radnjama kao dokaz. I pošto se Gavrilović prvo protivio, Vučko mu je zapretio pištoljem i ovaj je prihvatio da krenu do Mladena Jankovića koji je živeo u zgradi preko puta njihove zgrade, ali nekih 500 metara odatle. I zajedno su svi izašli. Krstić, Gavrilović, Vladica i Vučko Manojlović. Vladica sve vreme nosi onu torbu, koja je navodno puna eksplozivom. Vučko Manojlović kod sebe ima svežalj od 5 dinamita, pištolj i sablju koja je prepravljena u mačetu. Izlaze ispred zgrade, hladno je vreme, 500 metara šetaju do zgrade sudije Mladena
Jankovića, čuje se muzika iz obližnjeg hotela Beograd, preko puta je gradski SUP, najstroži centar grada, oni šetaju 500 metara, niko ih ne vidi. To je prosto da čovjek ne poveruje, ali tada je takvo vreme bilo. Malo je ljudi šetalo posle ponoći. Oni odlaze do susedne zgrade, ulaze unutra i odlaze do stana Mladena Jankovića. I zvone. Međutim, niko se ne javlja. Nekoliko puta zvone, a onda se čuje glas Mladena Jankovića. I kaže: Krstiću, da li si ti ispred vrata? I Krstić je rekao: da, ja sam, Mladene. Da li je sa tobom Vučko Manojlović? Krstić ćuti. I u tom trenutku čuje se kako Mladen Janković iz svog stana okreće policiju. Jasno su čuli kada je rekao da li je to policijska stanica. Kada su to čuli, Vučka Manojlovića je uhvatila panika. Naređuje da svi brzo istrče iz zgrade, što su oni i poslušali. Istrčali su iz zgrade, a onda im naređuje da trče ka zgradi u kojoj žive Krstić i Gavrilović, kako bi Manojlović došao do svog automobila, koji je pun benzina. I sada svi oni tako trče, međutim, pošto je najzad neko pozvao policiju, u policiji je nastala panika, 3 policajca su odmah istrčala napolje, a dežurni policajac je pozvao sve policajce koje je imao na spisku da su slobodni, pozvao i sve patrole da odmah dođu u centar jer se dešava nešto strašno. I šta se sada dešava? Kada oni idu prema Fići, primetili su 3 policajca kako im dolaze u susret. I Vučko Manojlović naređuje svima da krenu ka jednom gradilištu koje je bilo slabo osvetljeno. U tom trenutku Vladica baca onu torbu i počinje da beži u mrak. I nestala je u mraku. Pobegla je. A Krstić pokušava i on, jadnik, da pobegne, međutim, Vučko Manojlović skače i hvata ga za rame. Stavlja mu pištolj na slabinu i kaže: ubiću te ako samo pokušaš da pobegneš. I u tom trenutku, dok on njemu to priča, čuju se i prvi pucnji. Ona 3 policajca primetila su grupu ljudi za koju su smatrali da je kompletno naoružana i da su ko zna ko, nisu ukapirali ni ko je Vučko Manojlović, ni ko je Krstić, ni ko je Gavrilović. Pucaju, ali ne u njih, nego u vazduh. Međutim, kada je začuo prve pucnje, Gavrilović se baca, a Vučko Manojlović, kako je kasnije izjavio, on je pomislio da je Gavrilović pogođen i više nije obraćao pažnju na Bratislava Gavrilovića, nego hvata za ruku tužioca Krstića i vodi ga u onaj mrak. Uspeo je samo da dohvati onu prokletu torbu za koju je tvrdio da je puna eksploziva, koju je Vladica odbacila prilikom bekstva. Dok oni nestaju u mraku, policajci pritrčavaju čoveku koji leži na asfaltu. On podiže ruku i kaže: drugovi, nemojte pucati, to sam ja, sudija Gavrilović. Oni kleče na jednom kolenu, uperili su u njega pištolje i kažu: Gavriloviću, da li si povređen? Kaže: ne, nisam. I onda jedan policajac ustaje i kreće ka njemu i kaže: podigni dobro glavu da bi video da li si ti. U tom trenutku Gavrilović podiže glavu i kaže: Gavriloviću, ustani i priđi. Kada je to čuo sudija Gavrilović, on je ustao i posle po sopstvenom priznanju na sudu kaže: ustao sam, potrčao sam i počeo sam da ljubim policajca. Kasnije sam izljubio po jednom i onu drugu dvojicu. I rekao sam: gde su? Posle ove pucnjave koja se čula, gomila ljudi je izašla na terase, čak je iz obližnjeg hotela Beograd nekoliko gostiju izašlo i priključilo se policijskoj poteri. Imali su oružje za nošenje, to su bila neka vojna lica koja su došla da jednostavno
u tom hotelu dočekaju Novu godinu i novogodišnje praznike. I tada je policija saznala od Gavrilovića da mlada Vladica nije zapravo saučesnik otmičara, već da je i ona žrtva cele ove ludnice i otmice. I ona se pojavila iz mraka, mahnula je rukom kada je videla policajce, pretrčala je i policija ju je odmah odvela u SUP kako bi tamo pozvali lekara, kako bi je pregledali i kako bi joj se ukazala prva pomoć. Znali su šta je sve preživela ova nesrećna mlada žena. Plakala je od sreće i nije mogla da veruje da je živa. A to je uradio i sudija Gavrilović. I apsolutno razumem ovo dvoje ljudi, jer najverovatnije bi se tako ponela većina ljudi na ovom svetu. Šta se dešava sada sa Vučkom Manojlovićem i sa Krstićem? Vučko Manojlović je napravio ceo onaj krug oko gradilišta i na opšte zaprepašćenje svih on je zaobišao glavnu policijsku poteru, došao im je malte ne iza leđa i uspeo je da dođe do svog automobila. Sve to vreme on sa sobom vodi nesrećnog Krstića, koji ga sluša da bi ostao živ, jer čovek je bio izbezumljen od straha i od svega što se dešava. Na kraju krajeva i od hladnoće, jer izašao je bos, bez jakne i bez kape, a vreme je napolju bilo u debelom minusu. I Vučko Manojlović sa svojom žrtvom uspeva da dođe do svog fiće, ulazi unutra, pali automobil i kreće velikom brzinom u nepoznatom pravcu. U tom trenutku na trg u centru Leskovca dolazi 20-ak automobila policije i sva su mimoišla Vučka Manojlovića. On je otišao neki 1,5 kilometar i onda staje i donosi ludu ideju da se vrati nazad i da sprovede svoj plan u delo. Tako što će doći ispred zgrade SUP-a, zapaliti onaj dinamit koji će eksplodirati, a naravno ta eksplozija će zapaliti i onih 100 litara benzina i to će biti jedna strašna eksplozija sa velikom detonacijom i kako je kasnije izjavio Vučko Manojlović, imao sam nameru da dignem ceo SUP u vazduh. I krenuo je ka zgradi SUP-a u Leskovcu, međutim, policija je primetila njegov auto i počeli su da pucaju u automobil, a Vučko Manojlović izbacuje levu ruku kroz vozačev prozor i kao neki gangster u američkim filmovima počinje da puca na policiju. Dolazi do same zgrade SUP-a i sada umesto pištolja izbacuje vani ruku u kojoj je nešto gorelo. Zapravo zapalio je onaj dinamit i gorio je fitilj. Jadni Krstić pokušava da na svaki mogući način izađe iz fiće, jer je znao da će odleteti u vazduh. Vučko Manojlović se okreće ka njemu i onom mačetom udara ga u grudi i ubada ga u srce. Tako da je tužilac Krstić na licu mesta preminuo od udarca mačetom u srce. A šta radi Vučko Manojlović? Shvatio je da je sam, da će svakog trenutka eksplodirati i automobil i dinamit koji drži u rukama. Izvukao je fitilj, bacio je onaj dinamit onako bez fitilja, da ne dođe do eksplozije, ali zbog pucnjave neki metak je zapalio benzin koji se nalazio u Vučkovom automobilu, ne onaj u kanisterima, nego neko je pogodio rezervoar i automobil je počeo da gori, ali još uvek nema eksplozije. Vučko istrčava iz fiće i utrčava u prazni policijski automobil koji je parkiran nekih 10 metara od mesta gde je on zaustavio svoj automobil. U tom trenutku policija iz automata počinje da puca u onaj parkirani policijski automobil i prosto su ga izrešetali kao u onom filmu Bonnie i Clyde. Vučko Manojlović je dobio 9 metaka, ali je preživeo.
Jedna grupa policajaca kreće ka Vučku Manojloviću, dolazi do njega, onako ranjenog ga svezuju, on se okreće ka njima i kaže pobiću vas sve do jednog kad tad. Ali lisice su pale na njegove ruke, svezan je. Druga grupa policajaca odlazi sa protivpožarnim aparatima i pokušavaju da ugase Fiću koja gori. I uspeli su. A onda su i izvukli telo sada već pokojnog tužioca Krstića. Odali su mu i prvu poštu, tako što su skinuli svoje policijske šapke. Nesrećni tužilac Krstić ležao je na asfaltu pored sada ugašenog automobila Fića i na sreću, kako su policajci kasnije videli, nije došlo do detonacije onog benzina. Pronašli su i štapin od pola kilograma dinamita koji nije eksplodirao na sreću, jer ko zna koliko bi žrtava bilo te večeri da se sve to aktiviralo i da je to sve odletelo u vazduh. Došla je hitna pomoć, odmah su se tu našli i sudija Gavrilović koji je počeo da plače za svojim komšijom i kolegom. Hitna pomoć koja je došla mogla je samo da prebaci ranjenog Vučka Manojlovića u Leskovačkoj bolnici, gde mu je ukazana prva pomoć, zaustavljeno krvarenje, a onda su ga odmah hitno prebacili za urgentni centar u Nišu, gde mu je urađena operacija. Mesec dana je Vučko Manojlović bio na urgentnom centru u Nišu, gde ga je čuvala policija, a kasnije je prebačen u bolnicu istražnog zatvora u Nišu. Epilog ove lude priče je taj da je Vučko Manojlović kod sebe imao i spisak od 20 ljudi koje je planirao te večeri da ubije. Ovaj događaj je odjeknuo na prostorima cele tadašnje Socijalističke Federativne Republike Jugoslavije. Nije bilo novina koje nisu pisale o ovom događaju i nije bilo televizije koja nije počinjala dnevnik ili vanredne vesti sa ovim što se desilo te večeri 29. na 30. decembar 1984. godine u Leskovcu. Ova drama se završila u 4 sata ujutru. Tužilac Krstić je sahranjen sa počastima koje su mu sledile od strane kolega i od strane svoje porodice. Bila je velika tuga. Naravno, o ovom događaju se i dan danas priča u Leskovcu, kad god dođe neka nova godina i kada počne neko pucanje, kako je uobičajeno oko novogodišnjih praznika, svi kažu samo da nije neki Vučko krenuo u neku akciju. Toliko je to ostalo u sećanju ljudi iz Leskovca. Što se samog Vučka Manojlovića tiče, on je posle lečenja koje mu je ukazano u zatvorskoj bolnici izveden pred sud. Suđeno mu je na Višem sudu u Palati pravde u Nišu. Tamo je na prvostepenoj presudi u oktobru mesecu 1985. godine prvo osuđen na 20 godina zatvora. Da bi kasnije na Vrhovnom sudu u drugostepenoj presudi ova kazna bila preinačena na smrtnu kaznu. Naravno, odbrana je uložila žalbu, smatrajući da je Vučko Manojlović nevin u ovoj priči i da je Krstić stradao malte ne od metaka policije. Međutim, obdukcija koja je urađena nad Krstićem je dokazala da on nije te večeri bio okrznut ni jednim tanetom, odnosno ni jednim kuršumom. On je umro od posledice uboda u srce koja je nastala tako što ga je Vučko Manojlović uboo onom mačetom. I to je zvanična izjava sudske medicine i obdukcije. I na kraju krajeva, zbog toga je na Vrhovnom sudu Srbije ona kazna od 20 godina preinačena u smrtnu kaznu. Javio se i advokat Tapušković koji je pro bono branio Vučka Manojlovića, tražeći da se smrtna kazna preinači ponovo na vremensku kaznu od 20 godina, međutim, 24. oktobra 1987. godine
Vrhovni sud Jugoslavije je potvrdio presudu Vrhovnog suda Srbije i rekao je Vučko Manojlović je osuđen na kaznu smrti streljanjem. I od tada Vučko Manojlović je čekao izvršenje smrtne kazne sve do decembra meseca 2002. godine, kada je smrtna kazna u Srbiji ukinuta. 6 meseci posle toga, tadašnji predsjednik Srbije Milan Milutinović je Vučku Manojloviću preinačio kaznu smrti streljanjem na najtežu vremensku kaznu, odnosno 40 godina zatvora. Opet se pro bono pojavio advokat Pušković i tražio je da Vučko Manojlović po automatizmu izađe iz zatvora zato što je tvrdio da kada se donose presude u ovakvim slučajevima uvek se uzima blaža varijanta koja je predviđena za okrivljenog, odnosno za osuđenika. I rekao je da je prošlo 20 godina od izvršenja krivičnog dela i da on po automatizmu već treba da odmah bude pušten. 2004. godine u decembru mesecu po mišljenju Puškovića je svaki pravni osnov za zadržavanje Vučka Manojlovića probijen i da svaki dan preko toga treba debelo da se naplati od države. Međutim, sudije tadašnjeg Vrhovnog suda nisu tako smatrale i rekli su da Vučko Manojlović treba da robija do decembra meseca 2024. godine. I to bi se najverovatnije i desilo da 2013. godine tadašnji predsjednik Srbije Tomislav Nikolić, koji po Ustavu ima pravo da nekoga abolira ili da mu da pomilovanje, on je odlučio da je glavna sudska nepravda u zemlji Srbiji ta što Vučko Manojlović izdržava najstrožu vremensku kaznu i doneo je pomilovanje istom. Mnoge sudije su negodovale zbog ovoga. Negodovala je i porodica pokojnog tužioca Krstića, posebno njegova supruga Obrenija. Vređala je i tadašnjeg predsjednika i državu, rekla je ovo je sramota u kakvoj državi živimo. Jedan terorista koji je ubio mog supruga, jer svako onaj koji ubije državnog službenika treba da se smatra teroristom, tako je bar smatrala udovica pokojnog tužioca Krstića, i rekla je da je sramota što predsjednik daje amnestiju ljudima koji su faktički pucali u državu. To je bilo njeno mišljenje, ali ne i predsjednikovo. Vučko Manojlović je postao slobodan građanin. Na kraju krajeva u njegovom dosijeu je stajalo da je on veoma poslušan i disciplinovani zatvorenik i da je sve to vreme koje je proveo na izdržavanju zatvorske kazne od 1985. godine pa sve do 2002. kada je ukinuta smrtna kazna svakodnevno čekao malte ne izvršenje smrtne kazne. Nezadovoljstvo zbog oslobađanja Vučka Manojlovića izrazili su i sinovi pokojnog tužioca Krstića i rekli su da je to najveća sramota za državu i da faktički njegovo pomilovanje stimuliše neke eventualne ubice sudija ili tužioca. I s obzirom da se nalazimo u eri kada kriminal buja, kada se dešavaju razne stvari ne samo kod nas nego i u svetu, ovako nešto nije smelo da se desi. To je mišljenje mnogih pravnika, mnogih sudija i na kraju krajeva mnogih udruženja ljudi koji se bore za zaštitu ljudskih prava. Bilo kako bilo, ovaj čovjek se našao na slobodi. Počeo je da živi sa svojom porodicom, obilazile su ga sestre, živeo je u svom stanu, preko svoje advokatice pronašao je i jednu ženu koja mu je spremala stan, kuvala mu je jelo, prala garderobu i brinula se o njemu. Ta žena je puno mlađa od Vučka Manojlovića, imala je 45 godina kada je Vučko Manojlović pokušao silovanje te iste žene. Godinu dana
posle izlaska iz zatvora, čovek koji za sebe tvrdi da nikada nije silovao ni jednu ženu i da je bespravno osuđen na 5 godina zatvora zbog silovanja, što je zapravo bila iskra da se desi ona strašna stvar o kojoj sam ja sve ovo vreme pričao, sada kao slobodan građanin, kao pomilovani građanin Republike Srbije, on je pokušao silovanje žene koja je spremala njegov stan, tako što ju je prvo premlatio. Udario ju je nekoliko puta pesnicom u lice, a kada je pala, uhvatio je navodno neki nož i naredio joj je da se svuče gola. Kada je to uradila žena, svukao se i Vučko Manojlović. I po njenom kazivanju kasnije pred sudom, on je pokušao da je siluje, međutim nije doživeo erekciju, najverovatnije zbog velike količine alkohola koju je popio te večeri. Pretio je da će da ubije ovu ženu, tukao ju je, bila je sva u masnicama, štipao ju je svuda po telu, nije imao seks, ali je želeo da ga ima. I zbog pokušaja silovanja Vučko Manojlović je dobio 6 meseci zatvora koje je takođe odležao. Ne znam sada kako da komentarišem tu priču da neko ko je na uslovnoj slobodi i koji je potencijalna bomba da napravi neko zlo, sada vrši ponovno silovanje. Jer taj pokušaj silovanja nije zapravo pokušaj, to je pravo silovanje. Smatram da sud treba da bude rigorozan kada je ovakvo maltretiranje žena u pitanju. Pogotovo kada se radi o proverenim osuđenicima povratnicima. Zamislite, on je potvrdio svetsku statistiku da su silovatelji u 90% slučajeva povratnici. Posle toliko godina, znači više nema 25, on sada ima 80 godina i on je uporan da izvrši silovanje nad osobom koja može da mu bude unuka. Ta gospođa je tada u tom trenutku imala 40 godina i možda je mogla da bude i ubijena, da nije uspela nekako da se izmakne i da pobegne gola iz stana. A to je uspela samo zato što je nagovorila Vučka Manojlovića da pozove njegovu advokaticu. I dok ga je ona ubeđivala da ne radi tako nešto, ova žena je pobegla. Sada, ne znam da li je posle advokatica ubedila i ovu ženu da ga ona ne tereti u smislu pravog silovanja, pretrpljenog straha, trauma, fizičkih povreda i svašta nešto, nego samo to da bude, običan pokušaj silovanja. Najverovatnije da to tako u advokaturi ide. Ne znam, mislim da sam o ovom čoveku dovoljno večeras rekao. Ono što je najbitnije, to je da poenta cele ove moje priče je sledeća. Naše državno rukovodstvo treba da se ugleda na neke susedne zemlje iz okruženja. I kada neko ko je po Ustavu određen da može da donese pomilovanje nekom ubici, taj neko ko je moćnik pita porodicu žrtava da li može da donese pomilovanje ili ne. Jer tako je nešto u nekim susednim zemljama u okruženju. Predsednik nije iznad bola familije koja je pretrpela najveću tragediju. Uostalom, novinar i pisac Vladan Tomić je u svojoj knjizi Nema mesta na nebu objavio i svoj intervju koji je napravio sa Vučkom Manojlovićem dok je isti bio u zatvoru. I sve Vučkove izjave, a pogotovo jedna koju ću sada naglasiti, govore meni lično da je on video krivca u svim drugim ljudima, samo ne u samom sebi. U tom intervjuu on je jedna divna osoba, ni za šta nije kriv, sve je njemu namešteno i svi su u nekoj teoriji zavere protiv njega. Međutim, njegova rečenica, namera da ponovo pokrenem sudski postupak, možda me je držala nekoliko dana. Ta rečenica govori sve. I o njemu, a i o celom ovom slučaju. I ja ne bi
na kraju više komentarisao sve te njegove izjave koje možete pronaći online i sve njih pročitati i neću da kažem koje je moje mišljenje o Vučku Manojloviću, a vi zaključite sami i napišite to u vašim komentarima. Također bih voleo da čujem vaše mišljenje da li je toliko trebalo da se dugo čeka na izvršenje krivične sankcije smrti streljanjem. Jer koliko ja znam, u zemlji Srbiji sve smrtne kazne koje su se izvršavale, a da je pritom nastradao recimo policajac ili, ne daj Bože, dete ili trudna žena, izvršene su u roku od najviše 2 godine čekanja. I kako je sam Vučko Manojlović rekao, to bi bilo najhumanije i za jednu i za drugu stranu. Kada bi me sada pitali sudije da li treba da robijem 40 godina zatvora ili da me streljaju, rekao bih streljajte me odmah na licu mesta. I dragi prijatelji, savjet lično vama protiv ovakvih ljudi i nemam da kažem, jer od ovakvih mozgova čovjek ne može da se zaštiti. Ako vas ne zaštiti određena institucija, odnosno policija i sudstvo, savjet koji imam da dam, to je vlastodržcima. Dobro razmislite i stavite prst na čelo kada donosite rešenja o pomilovanju. To što ste sada predsjednici ili možda predsjednici parlamenta, a pravnici ste, mogli ste da budete predsjednik nekog suda ili možda sudskog veća. I zamislite da ste u koži jednog Krstića, jednog Gavrilovića i jednog Jankovića. Prosto ne mogu da verujem da neko u ime naroda i u ime države donosi pomilovanje čoveku koji je pokušao da ubije one koji su branili i narod, a i državu od nasilja. I to je sve za večeras. Ja vas pozdravljam do sledeće čudne priče sa nadom da nikada nećete sresti nekog Vučka.